Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Frule legendarnog srpskog frulaša Save Jeremića, poreklom baš odavde. Kuhinja moga kraja ove nedelje stiže u okolinu Ražnja, gde će u selu Mađare svoje drugarice ugostiti Marina Gagić. Šarmantna i otvorena, ova dama samu sebe opisuje ovako. Borac u životu. Bila i ostala. Takva kakva je, Marina se hrabro suočavala sa svim životnim izazovima. A nije da ih nije bilo. Njena priča počinje u selu Rutevac nadomak Aleksinca, gde je i rođena. Odrasla je sa roditeljima i bratom, a detinjstvo i školske dane pamti kao najlepše u životu. Školske dane su mi bili prelepi. Igrala sam folklor. Mnogo smo se drugačije družili kad smo bili mladi. Tako da, to mi je ostalo u sećanju. Sad se družimo preko telefona. Držimo telefon i razgovaramo. Ima istine. Po završetku osnovne, ona je u Aleksincu završila i srednju poljoprivrednu školu. A od malih nogu je, kaže, roditeljima pomagala u održavanju domaćinstva. Duvan smo sadili, pa nizala sam duvan, sadili smo papriku, kopali smo. Vozila sam traktor, tako sve smo pomagali, roditeljima, ja i brat. Tako vredna i radna, Marina se trudila da sve svoje obaveze završi na vreme, da bi svaki slobodan trenutak mogla da provede baš u selu Mađare, odakle joj je majka rodom. Voleo sam što kaže mama, dete, dođe raspust, ti ideš u Mađare, šta ćeš ti, svi odeš u grad, ti odeš u planinu, šta tražiš tamo? I ja kažem, pa mama, ja volim prirodu. Ne samo da je volela prirodu, već je i obožavala svoju baku, kojoj je sticajem okolnosti Marinina buduća svekrva bila prva komšinica. Moja svekrva i moja baba su bile najbolje prijateljice. I tako da svekrva je mene volela dok sam bila mala. Tako je i Marina zavolela nju. Uživala je u bakinom i društvu njene prijateljice, tada i ne sluteći da će joj upravo njen sin, koga je znala samo iz viđenja, godinama kasnije postati suprug. Mi smo se znali ovako, ali on je za mene bio čeka svađa.
jer 14 godina je razlika između mene i njega. Nikad nismo razmišljali da ćemo sutradan da budemo muž i žena, pošto je dosta mlađa. Družio sam se sa njenim ujakom jednim i drugim. Posle toliko godina desilo se šta se desilo. Desila se ljubav, a potom i skladan brak, koji uspešno opstaje uprkos toj razlici u godinama koja njima nikada i nije predstavljala prepreku. Godine nikad ne može da budu prepreka za poštovanje, za ljubav i život udvoje. Baš tako. A njih dvoje su jedno drugom od prvog dana najveći oslonac u životu. U braku su dobili i na put uveliko izveli dva sina, a zajedničkim snagama uspeli su da se izbore sa gubitkom ćerke, koja je spletom okolnosti preminula u svojoj 13. godini. Božja volja, mislim. Tako smo shvatili da je Božja volja i da moramo da nastavimo sa životom. Suočeni sa velikom tugom, a svesni da život može pa i mora dalje, Gagići su tada odlučili da se posvete hraniteljstvu i da tako, kažu simbolično, čuvaju uspomenu na svoju mezimicu. Zbog toga sam se najviše odlučila za ovaj posao. Troje dece, sada svi u najosjetljivijim godinama, kod Gagića je našlo ne samo siguran krov nad glavom, već i pravu roditeljsku ljubav, jer ih i Slađan i Marina tretiraju baš kao svoju decu. Zovu me majka. Majka, ja sam svima majka. Tako da su to sve tinejdžeri koji, sa kojima treba samo priča. I ako neko gleda da se bavim ovim poslom isključivo samo zbog pare, ne treba da se bavi. Mora dete da te voli. Moraš dušu da otvoriš, da razumeš, da shvatiš. Da shvatiš težak život i njihov. Biću zadovoljen ako tu decu izvedemo na pravi put. Znači, šta je pravi put? Da budu ljudi. To je najbitnije. Da budu ljudi i da dobiju diplome, makar srednje škole. Uz mnogo ljubavi, sloge i razumevanja, Gagići su pravi primer da se zaista sve može kad se hoće. Posvećeni deci, njih dvoje su ozbiljnim radom uspjeli i da naprave veliko poljoprivredno domaćinstvo. Pored voća i povrća koje gaje, mahom za svoje potrebe, tu je i pravi mali zoološki vrt, na čelu sa ženkom nemačkog ovčara i konjem koji su apsolutni ljubimci svih u kući. Tu imamo guske, patke, golubove, zečeve, volimo životinje i imamo i sanske koze i alpske, znači dve vrste. I to još nije sve. To imamo krmaču koja nam se oprasila, male prasiće, ali ona je malo nezgodna kad nepoznati uđu i čak šta više i mi, dok to prasiće ne počnu da rastu, da ona je mnogo nezgodna. Zato je odvojena u boksu. Kako imanje, kakvo je njihovo, iziskuje svakodnevni angažman, Slađan i Marina poslove ne dele na muški i ženski. Već oboje rade sve i jedno drugom pomažu. Suprug radi i ženski i muški posao. I ja isto. Tu sam ja da ju uvek pomognem kad nije tu, znači da oko dece, dok smo radili i druge poslove, teške, fizičke, da nije njena bila pomoć. Pa ne bi ni ja mogao. Vozim traktor, orem, draljačim, prskam, sečem drva, testerom. Ne samo da Marina zaista sve stiže i postiže, nego uspeva da nađe vreme i za omiljene hobije. Kad god je u prilici, ona plete, hekla i veze, što je uz baku od malena i naučila, iako joj je priznaje, tada to bilo više obaveza nego razonoda. Baba je htjela da pletem i da vezem, a ja sam volela da se igram sa decom. Tako da sam više volela da odložim igle i ono, baba kaže, dođi, moraš da naučiš, udaćeš se, treba ćeš znati nešto. Zna Marina svašta. Pa i to. Od bake i majke je nasledila i ljubav prema kuvanju, a posebno dobro barata tradicionalnim specijalitetima koje i sama najviše voli da jede. Više se spremaju jela savremena, tako da kažem. Mada ja punjenu papriku volim sarmu. To iz detinjstva mi je ostalo, tako, znači ukus. Kad se setim, bili smo deca mas i hleb i sitna paprika. Kao članica udruženja žena Etno Konaci iz Ražnja, ona se oprobala i na brojnim kulinarskim smotrama, na koje ide kad god joj to obaveze dozvole, a posebno je ponosna na svoj červiš. Spremala sam jori, nikad je bilo u Beogradu, červiš na licu mesta. Sprobali, bio je savršen, da se pohvalim, jel'o ja.
Svaka čast. Ne sumnjamo da će i danas trpeza biti tradicionalna, a Marina sa nestrpljenjem očekuje svoje saputnice. Ja volim da se družim, tako da jedva čekam da ugostim svoje drugarice. Drugarice su već uveliko u putu. Kombi već krivuda kroz Mađare. Domaćini sjajno raspoloženi, a pred kućom sve spremno za doček. Na bogato postavljenom stolu dobrodošlice za svakoga po nešto. Pitice, projice, slani rolati, kiflice, lepo servirani mezetluci, slana i slatka peciva i neizostavni kolači. Od oblandi i puslica preko čupavaca do bombica i knedli sa šljivama. Tu je naravno i osveženje za Marinine drugarice koje upravo stižu. Za početak čekaju ih slatko i voda kojima ih služi rođaka Gagića, Katarina Miladinović. Pored nje spreman je i muzički odbor za doček. Zvucima frule dame pozdravljaju braća Jovan i Bogdan Mladenović iz kulturno-umetničkog društva Sava Jeremić iz Ražnja. Kako su se poslužile, već odlično raspoložene, devojke su uz jelički vez koji momci sviraju jedna po jedna i zaigrale. Osvirali su nam kolo dobrodošlice pa smo svi malo cupkali s noge na nogu. Šta reći, zaigrali smo uz strulicu. Zaigrale nego šta? Ne krijući zadovoljstvo ovakvim dočekom, dame su spremno pokazale da su za kolce uvek raspoložene. Dobrodošlica je bila vrhunska. Devojke su gromkim aplauzom nagradile simpatičnu braću Mladenović i požurile da se pozdrave sa svojom drugaricom i njenim suprugom. Domaćine su nas dočekali srdačni, ljubazni, širokih ruku, nasmejani. Ovo je moj suprug Slađan Gagić. Moja lepša polovina. Domaćini su skladni, iako je velika razlika u godinama. Jer nam je Marina pričala da je velika razlika u godinama, ali jako sladno izgledaju, znači kao par. Marina, ti si baš bila vredna. No ne, to moj slačko sve napravio, ja došla na gotovo. Marina je jako pohvalila svog supruga, ona kaže da je on sve to spremao. Na stolu je bilo onako raj za oči. Posluženje se devojkama već na oko izuzetno dopalo, pa su požurile da isprobaju specijalitete Gagića. Ja ću odmah da probam ovu kiflicu. Samo napred. Ja i ne znam odakle da počnem. Svaka vam čast. Ja ću isprediti. Pravi ste domaćini. A i domaćica, čini mi se. Oboje su se potrudili, pa nema sumnje da će svaka gošća ovde naći nešto po svom ukusu. Uz kiflicu ide i sir. Ide, naravno. A uz meso uvijek, naravno, ide samo meso. Mara, samo od sve salate, meso je najbolje. Pa ja znam da je tu sigurno domaćin bio glavni. A on je glavni domaćin za sušenje mesa. Ne znam da li do sada postoji zvanje degustatora suvog mesa. Ako ne postoji, znači definitivno ću ja postati taj rodonačelnik. Definitivno. Zna se ko u ovoj ekipi sve menja za meso. Ovaj rolat, kako se uspravo ovako tanko da napraviš? Palačinke. A palačinke? Palačinke. Hrani mi se dopao rolat koji je bio jako tanak, zeleni rolat. I ona kaže da ona pravi u stvari palačinke, peče i u to zavijate rolate. Baš je bio fin. Marina, ovo se kod nas zove čupavci, jel? Postavljam da i kod tebe isto, jel? Ja volim kokos, tako da po mom ukusu je sigurno. Mara sa mesa pravo na slatkiše. Ja bi Mara pitala za sir, ali sad me već sramota, ko šta ja samo sirevima. Ti voliš sir. Ja, evo. Možeš, probaj. Ovo je divan. Možda je drugačiji. Ja bi ipak prešla na kolač. Ajmo da probamo tvoje, šta je ovo, knedle sa... Šljivama? Šljivama? Normalno. Lepo izgleda. Ja sam probala te knedle sa šljivama. Baš su fantastične, lepe, sočne. Gorice, samo da ti kažem, kada to završiš probaj Figaro, vidim da je pun oraha. Samo oraha. To su kod nas briljaš štanke. Jedan kolač to naziva. Pod kojim god da je imenom, tek i taj kolač je zaslužio komplimente. I nije jedini. Taj karamelizovani šećer sa orahom... Jako dobro upakovati. Najviše mi se dopala puslica.
Dok su se dame sladile, Slađan ih je ponudio i osveženjem, što su one oberučki prihvatile. Ovo je gospođa Marina pravila domaći sok od vinogradarske preskve. Ima risku. Obožavamo sve domaće. Ali gospodine, ja već imam dobitak. Šta ću dobiti danas, ne znam. Pa, Boga mi, možete svašta. Riska kao i uvek duhovita, Slađan ništa manje. Uz sokić, red priče, red zalogaja, tek devojke vrlo zadovoljne. Baš smo se oduševili. I kako vam se dopada ova naša okolina? Za nas iz Ravnice. Ovo je stvarno raj za oči. Mada je kod nas isto jako lepo. Znam. Ali prvi put sam ovde i zaista lepo. Lepa vam je priroda. Ova brda, ove planine, to je nešto... Trebalo Vojvodinu malo da nam poklonite. Malo. Sada će iz turističke organizacije opštine Ražanj Jelica Milinković da vas povede na izlet. Dobar dan, moje dame. Iz turističke organizacije opštine Ražanj ja bih da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu u našu malu opštinu. A sada možemo da krenemo na izlet. Hvala. Pošto su se lepo okrepile od puta i proćeskale sa svojim ljubaznim domaćinima, dame su spremno prihvatile Jeličin poziv i polako kreću u obilazak Marininog kraja. Dok njene drugarice budu na izletu, domaćica će da sprema ručak. Opasala je kecelju i u kuhinji počinje sa pripremom predjela iza čijeg imena voće sa Morave se kriju paprike suve sa orasima. U tome će mi pomoći moja drugarica Slađana Janković. Pomoćnica uveliko setka crni luk, koji će Marina evo da prebaci u tiganj na dinstanje. Za njim na isto mesto stiže i šargarepa iseckana na kolutove, pa nedugo potom... Meso od buta svinjskog. Kad se meso sa povrćem malo uprži, stiže pirinač. Dodaj mi biber, suvi začin i papriku. Stiže! Prvo mešavina suvih začina, zatim malo bibera i na kraju slatka mlevena crvena paprika. I kada se meso malo prodinsta... Sklonimo s vatre i dodajemo orahe. Stižu mleveni orasi. 4 kašike oraha. Sve se to lepo promeša i paprike, suve crvene, mogu da se pune. Pa će u rernu. Kada se kuva u zemljanoj posudi, specifičan ukus dobija i bolji je nego u šetnji. Sad u 4 ruke Marina i Slađana brzo i spretno pune paprike. To je starinski recept. To je moja baka spremala. Danas će u tom starinskom receptu uživati i Marinine drugarice. Paprike jedna po jedna napunjene složene u zemljanu posudu i... Stavljamo u relnu da se peče i s time je priprema završena predjel. Po kratkom postupku voće sa Morave spremno. Marinine prijateljice upravo stižu u Ražanj, gde će za početak današnjeg izleta obići najpoznatiju svetinju ovog kraja, crkvu Svetog proroka Ilije. Datira iz vremena Aleksandra Karađorđevića, kada je sagrađena, tačnije 1841. godine. 3 godine kasnije crkva je osveštana, da bi početkom 20. veka bila potpuno obnovljena. Od 2005. godine nalazi se na listi nepokretnih kulturnih dobara i pod zaštitom je države kao spomenik kulture od izuzetnog značaja. Zadivljene lepotom ovog crkvenog zdanja i besprekorno uređene porte, dame su potom poželele da pogledaju i unutrašnjost ovog hrama, koji predstavlja karakterističan primer sakralnog graditeljstva u Srbiji, kako se u ovim krajevima retko sreće. Crkva je jednobrodne građevine, unutrašnjost crkve podeljena je na oltarski deo, pevnički prostor i sam naos. Poslednja rekonstrukcija hrama započeta je 2013. godine, a završena 2021. godine. Tokom poslednje godine rekonstrukcije samog hrama, odnosno crkve, zamenjen je ikonostas. Zapravo tu je bio jednostavni drveni ikonostas koji je 2015. godine zamenjen novim. A unutrašnjost crkve zaista urađena jako lepo, vidi se da je novo i da su ove freske nedavno oslikane i sve je stvarno onako lepo.
Rekonstruisane ikone datiraju od sredine 19. veka, kada su rađene tehnikom tempere na drvetu, dok je same zidove 1940. godine prvobitno oslikao Dragoljub Stojković, umetnik iz Aleksinca. Pošto su sa puno pažnje obišle ovu crkvu, ispred koje se svake godine obeležava i seoska slava Sveti Ilija, gošće predvođene Jelicom polako kreću dalje. U kuhinji njihove domaćice na redu je priprema glavnog jela pod imenom Hajdučka snaga. Spremamo carske šnicle. Za to nam je potrebno meso koje je prethodno usoljeno sa začinima, stavljamo da pržimo. Svinske šnicle prvo idu u brašno, onda na vatru. Kad bi porumene šnicle, onda vadimo, stavljamo u pleh. Jasno. Posle par minuta... Šnice su gotove. Spržili smo na ulju. Stavljamo u pleh. Evo, šnicle odoše u pleh, a tiganj će nazad na vatru. Dodajemo luk. Crni, sitno seckani. Potom i crveni. Onda... Prazi luk. Evo i njega. Posle par trenutaka stiže šargarepa. A za njom i iseckani šampinjoni. Evo sada i mešavine suvih začina. Sve se to zajedno, još malo prodinsta i povrće za šnicle spremno. Stiže preko mesa i to je to. Ostavimo da se peče. Glavno jelo spremno. U kuhinji sve po planu i programu. Na izletu, devojke su iz crkve sa Jelicom u društvu dalje krenule pešaka. Na trenutak su, začuvši čeze, zastale. I iako su verovatno očekivale kombi, ipak su prihvatile poziv da put nastave ovako. Izvolite, dame, smestite se. Ja, kako se kaže, kačeljad nisu besna, ni kuća nije tesna. Tako je, Maro. Mada ovde ipak jeste malo tesno. Ali evo gde ima mesta za četvoro, bit će i za šestoro. Da mi ispadne. Nasmejane, dame su se nekako upakovale i raspoloženo krenule, naravno uz pesmu. Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, ja upregnem konja dva vatrena sokola. Biće da im je ova neočekivana, ali uzbudljiva vožnja kroz selo prijala, pa nisu prestajale sa pesmom. Pravi ste hor kuhinje moga kraja. Tako uz pesmu, gošće stigoše u posetu akademskom slikaru Miodragu Jankoviću, inače suprugu Marinine pomoćnice Slađane. Ljubazni domaćin, koji poslednjih godina uglavnom živi u Kruševcu, ih je kroz lepo uređeno dvorište proveo do kuće u kojoj je smešten i njegov atelje. Dragi naši gosti, vi se nalazite u porodičnoj kući porodice Janković i ja sam ovde pokušao da ovih zadnjih godina organizujem sebi neki svoj slikarski atelje. Zašto ne iskoristiti priliku da se nađeš u svom prostoru, da si rođen, a da kad si krenuo, pa dođe vreme i kad treba da se vratiš. Pripadam Udruženju umetnika Srbije, znači ULUS-u. I za sada uglavnom izlažem grupno. Imam slike u dva muzeja sveta, znači u Moskvi i u Sjetlu. I na mojim platima najčešće mogu da se vide motivi stare srpske etnoarhitekture. Po čemu je i likovna kritika Srbije prepoznata. Ono što slikam to su vodenice potočare, zatim pasijski kartoni, pojate, te motive nalazim širom Srbije, normalno da nalazim i u svom rodnom kraju. Evo ja ću jedan poziv da vam uputim. Mi u Bistrici imamo 9 potočara, pa bilo bi nam drago da jedan takav umetnik oslika jednu našu vodenicu, makar jednu. Mi će lepo, mi ne pozovite, pa ćemo da se organizujemo. Hoćemo sigurno. Eto, dogovor pao. Oduševilo me to što su to sve pejzaži starih objekata. Zapravo, meni je ovaj tematika vrlo bliska, jer mi te naše stare vodenice zaista čuvamo od zuba vremena. Da li se poznavali Janka Brašića iz Oparića? On je bio samo slikar. Janka Brašića sam lično poznavao, imao sam više puta sa njime razgovor.
To je jedan izvanredan slikar koji je promovisao u sami vrh najmu slikarstva, mislim, kao što je Operička škola i recimo Kovačica, to su dve zaista izuzetne, mislim, recimo, institucije koje su promovise i Srbiju na svoj način. Drago mi je što sam upoznala jednog ovakvog slikara. Sve su mu slike izvanredne i još nešto mi je drago što je poznavao našega Janka Brašića, koji je stvarno čuven umetnik i ima svoje obeležje kod nas, Jankovi dani. Mnogo mi je drago. Kojom tehnikom najčešće radite? Dominantna tehnika je uljena plata. Nešto u zadnje vreme radim nekim akrilikom, ali to je malo ovako više radi eksperimenta. Dok njene drugarice uživaju u Miodragovom društvu, damama u kuhinji ostalo je još samo da pripreme za danas poslednji vinogradarski nektar. Za koru je potrebno 5 jaja. Celih. Jaja, evo, idu u vanglu. Zatim... stavljamo šećer, 5 kašika šećera. A onda i isto toliko brašna. 5 kašika pomešanih sa kesicom praška za pecivo. Sad mikser u ruke i mućenje. Marina muti, a Slađana dodaje mešavinu mlevenih badema i oraha. 5 kašika, jednu po jednu. Još malo mućenja i testo za koru spremno. Seli se u folijom obložen pleh, lepo poravna i može u rernu, na pečenje. Dok se peče kora, napravit ću fil. Pleh ode u rernu, a za fil... u šerpu smo stavili mleko. Dodaje mu se 5 kašika šećera. Kad se otopi šećer, počne mleko da vri. Stavljamo 5 kašika brašna i 3 žumanca. Evo, mleko lagano počinje da vri. Pa stižu 3 žumanceta. Zatim... dodajemo brašno. Punu činicu. Sve se to zajedno meša na vatri, dok se ne zgusne. Kora je umeđu vremenu pečena. Pre nego što stavim fil, natopit ću koru mojim sokom od dunja. Evo, na koru ide sok od dunja, potom... stavljamo džem koji sam pravila od vinogradarskih praski. Marinin domaći džem od vinogradarskih breskvi iz njenog voćnjaka ide preko natopljene kore. Lepo se ravnomerno razmaže... i... posle džema ide fil koji smo prethodno napravili. Evo ga sad. I fil. Malo prohlađen. Ja kad sam sa mojom pomoćnosticom, uvijek ispane fenomenalno i baš smo dobar tim. Verujemo da će i gošće biti zadovoljne. Kora, na koru džem, preko džema fil i za kraj još malo mešavine mlevenih oraha i badema. Vinogradarski nektar spreman. Marinine gošće još su u Miodragovom društvu. Sa puno pažnje razgledaju njegova telje. Ovde se nalaze slike, deo te neke moje kolekcije. Jedna dominantna slika je upravo ovde ispred vas. To je jedan objekat iz ovog sela. Vlasnik je hteo da poruši tu kuću. Ja sam rekao, sačuvaj to, napravit ćemo sliku. On je to prihvatio i zahvaljujući tome taj objekat niko ne živi, ali ostaje tu da živi svoj život, sačuvan od propadanja i zuba vremena. Me je to jako lepo, drago, mislim, ovako. To sam detinjstvo svoje negde, tim putem sam išao. Čovek je kroz svoje slike veliki čuvar tradicije. Devojke su sa zadovoljstvom pogledale deo kolekcije ovog umetnika, čiji radovi predstavljaju svojevrsno svedočanstvo o istoriji, kulturi i tradiciji ne samo ovog sela, već i čitave Srbije. Hvala našoj današnjoj domaćici, našoj drugarici Marini, koja je nama htela da u najboljem svetlu predstavi svoje mesto i samim tim nas je upoznala s ovim divnim čovekom, slikarem, gospodinom Jankovićem. Drage dame, a sada idemo na ručak. Hvala našem umetniku što nas je ugostio. Zaista smo uživale u ovim slikama. Može. Hvala i vama za ovu lepu posetu. Nadam se da ćete vam doći još nekom prilikom kad budete u prilici sa vašom porodicom. Vrlo rada. Želim vam prijatan ručak i lepo. Prijatno. Iskreno oduševljene, dame su se srdačno pozdravile sa svojim šarmantnim domaćinom i polako krenule ka kombiju. Iako im je vožnja čezama prijala, ovako je ipak mnogo udobnije i sigurnije.
predvođene Jelicom, vraćaju se u domaćinstvo Gagić, gde je ručak uveliko spreman, pa i Marinina rođaka Biljana privodi kraju postavljanje stola u rustičnom ambijentu trpezarije. Sve je u etno stilu, zanimljivo dekorisano sa jutom u kombinaciji. Tu su naravno čaše, escajg, osveženje i ono neizostavno, jelovnici i kartice za ocenjivanje. Sve je na svom mestu, a i dame samo što nisu. Evo i njih. Jelica je, podrazumeva se, dopratila Marinine drugarice i poželela im prijatan ručak. Veselo su požurile ka kući da se što pre smeste za sto, a prvo što im je privuklo pažnju bila je baš autentična dekoracija. Mi u Lepču to zovemo šućurci. A ja sam mislila da ćeš ti reći da su to duleci. A dulek je verovatno nešto veći. Veliko. To je ono... To je veliko. Bundeva. Mm-hmm. Kod nas velika bundeva što se prave i kolači. Ne, drugo je bundeva, ne? Drugo je... Mi zovemo dulek ono što se daje svinjama i vadi se, menke se prodaju. Žut. A beli su za pečenje, za pite, za jednog. Dekoracija je bila jako lepa u etno stilu. Imali smo prstenove ručne izrade sa ljuštikom od komuše, kao ruža je napravljeno bilo. I to je provučena salveta. Da pogledamo, jel ovo? Da vidimo šta je. A? Šta nam je domaćica spremila? Da vidite, naravno. Predjelo, voće sa Morave. Šta možda bude voće sa Morave? Ima razne, vidiš da ovdje ima mnogo smokava. To sam ja primetila. Da svako dvorište ima smokvu. Ali smokvi u predjelu nema. Predjelo bi trebalo da bude slan. I jeste. Da može i slatko. Ne znam. Misliš da je nešto slano, jel? Ja mislim da je nešto slano. Ja mislim da, i ja isto mislim da je slano i da je začkoljica, da nije uopšte voće. Da. Nego kraj Morave možda bude neka dobra paprika. Jeste paprika. Mara precizna. Imamo sad za ovo glavno jelo. Hajdučka snaga, to je neko meso. Jeste meso. I to sigurno puno mesa, jer hajduk ne može biti gladan. Ono što će biti pljeska. Može biti. Može, ali neće. Svakako je Riska opet od srca nasmejala svoje drugarice. Risima je naravno kraljica. Sa njom nikada nije dosadno. Mi smo u štipak na pljeskavici ostali. E, može. Ajde. Znači nama se jede pljeskavica. A poslastica? Vinogradarski nektar. To su breskve koje rađaju po vinogradu. Ili ti praska. Tako je. Slatko će da bude sigurno čim je nektar. Tako je. A dobro, sad kad smo sve ovo kao razjasnili, da ćemo da ocenimo. Ajde. Da ocenite, naravno. Pošto su dobro prostudirale jelovnik, dame su se prihvatile olovaka da ubeleže prvu turu ocena za danas. Upisuju svoje utiske o dobrodošlici, ambijentu i dekoraciji stola koja im se još na prvi pogled dopala. Kako su završile, tako je stigla i Biljana sa korpicom. Marinina rođaka je danas zadužena za to da kartice budu na sigurnom. Ajde, živjeli da dok čekamo voće sa Morave. Živele dane. A Marina je u kuhinji već počela da servira predjela. Stavila sam domaći kajmak. Stavit ću papriku koju sam prethodno spremila. Suvu, punjenu, crvenu, komada dva. Dodajem sir. Beli, domaći, dva parčeta. I na kraju malo peršuna. To je to. Gotovo predjelo. Nadam se, svidjeli su se mojim drugaricama. Ne sumnjamo da hoće. Kao jedan od specijaliteta kuće, suve crvene paprike punjene mesom, povrćem i pirinčem uz domaći sir i kajmak. To je to. Voće sa Morave. To je to voće. Paprika. Je li ovo voće? Jeste. Botanički gledano, paprika je voće, ali devojkama ime predjela i dalje nije jasno. Izvolite, prijetno. Hvala. Znaš šta ja mislim? Da je slatko kao voće. Mislim, u smislu, slatko ćemo da pojedemo. Ajmo da probamo. Da ćemo slatko mi to da pojedemo. Sigurni smo da hoćete. Kad sam videla šta je, bila sam oduševljena. Zato što jako volim to punjenu papriku suvu i opet sir i opet kajmak. Baš onako kako prijamo, što kažu, ukusima da mogu da pojedem sve. Na prvi pogled, a potom i zaloga, je reklo bi se vrlo zadovoljne. Dame su i sve snage prionule na predjelo. Jel sušite vi vašu papriku ovde ili kupite? Slabo sušimo, a ovaj bez papriku. Kod nas recimo neće lepo da se osuši zato što nema vetra. Ja mislim da je paprika koja se suši, da to je jedna
posebna vrsta paprike. Ne može svaka paprika da se suši. Zvana venčara paprika, to se suši. I to je specijalno za, što kažu, mlevenje. Znači, venčara se suši i posle može da se koristi kao mlevena. Risima nam objasnila kako se zove paprika, da, se to, da je to venčara, kako se ona priprema, kako se bere, kako se suši. Da li je ovo ljuto od paprike? Ja mislim da jeste. Da su te paprike malo... Ja imam malo ljute. Malo ljute. Da ovde nema začin ljuti, nego je ljuto od paprike. Meni nije bila ljuta. Ali da jeste malo ljuta, meni ne znam. Meni je lepo, ukusno. A šta mi čime je punjeno? Sad sam da ne kažem. Ja ne znam da li ima ovde mesa ili je samo posla. Ima i mesa. Ja mislim da je posla. Nije. Ma nije bilo ljudi posla, evo ga mesa. Evo ga mesa. Jeste, ima mesa. Ima mesa. Tako je, ima. Snežo, šta miš, kako se pravi to? Prži se luk, doda se mleveno meso, pirinač, začin, puno bibera i... Eto zašto je ljuto. Mislim da se ne kuva kao paprika, nego da se u rerni zapeče. Da, ja tako pravim. Tako je napravila i Marina. Ta paprika je jako ukusna, ja sam to kod kuće probala, ali meni nikad to nije uspevalo tako da ostane u celo. Sir nije tako mastan, onako troškav je, jel da? Bolje probajte kajmak. Pa malo solim. Ja sam ga već i pojela. Sir i kajmak su bili pravi domaći. Damama u predjelu sve po volji. Ja sam pravila za Božiće, odnosno za badnje veče, ovu papriku s malo probari, pa praziluk i krompir se obari i onda ulje i sirće i jako lepo bude. Sušena paprika. Ja mora pre toga da se potopi u nešto. Oblaka vode i malo staviš kašiku sirće i ulje da se ne bi raspala. Isto kupus kad kiseliš lišće, ono isto. Risima kao najiskusnija u ekipi ima odgovor na svako pitanje. Tako, red priče, red zalogaja, tek gošće polako, ali sigurno, zadovoljne ukusom, privode predjelo kraju. Tačno sam mislila da sam baš pametna, ali eto, više nisam znala da je ovo voće. Sad sve to znate. Nije, ovo je samo bilo onako. Odlično, odlično je. Zagonete neke. Predjelo je bilo odlično. Ukusno, svedeno super. U kombinaciji sa sirom i kajmakom. Drugo što smo sad naučili da je posebna vrsta paprike ide za te sušene, punjene paprike. Način kako se pravi. Večera smo svašta saznali o tome, osim da je paprika voće. Ovo je bilo odlično za početak. Ja jedino ja još jedno. Jedino. Samo vidjeti. Sada radim. Samo nastavi. Da ostaviš mesto za glavno jelo. Tako i bi. Aj živjeli ljudi, pa da ocenjujemo. Živjele dame i izvolite. Vreme je da se upiše druga tura ocena za danas. Kako predjelo, gošći će tako do kraja oceniti glavno jelo i poslasticu, vodeći računa o poreklu i originalnosti svih korišćenih namirnica, kao i o načinu na koji su one iskombinovane, pripremljene i servirane. To su pravila od prvog dana i važe za sve. Devojke su svoje završile, pa stiže i Biljana da pokupi kartice. Kako se ona povukla, tako se povela diskusija o glavnom jelu. Riska, jel ostajemo da je pljeskavica? Ja mislim da jeste. Da jeste pljeskavica? Da pljeskavica. Hajdučka. Nešto moćno. Ja se ne bi ljutila da je neko jare. Ili ne može da je hajdučko jagnje. Ne može, može jare, hajdučko šta? A haj, što ne može da bude? Da bude neko opasno. Smorave. Kad god pomislim, sad ću nešto da kažem, na čega ona neće da ima odgovor, ona, znači, tako to kaže da, znači, nema, ne možeš ni smek da obuzdaš. Dok Riska za stolom zabavlja svoje drugarice, Marina u kuhinji počinje da servira glavno jelo. Na tanjer prvo idu šnicle, po dve u porciji. Zatim malo povrća. Uz carske šnicle ide i vitemanska salata. Lepo. Ovo je za moje drugarice carice. Marinine carske šnicle sa povrćem plus salata, kao hajdučka snaga, mogu na sto. Šta reći? Opet promašaj. Promašaj. Riska. Pa dobro. Drugi put. Pa sad ga potrebimo, šta je? Zvala ti prijetno. Može za nju pljeskavicu.
Pa dobro, mi smo, ali sad vidimo da je meso. Ali meso. Mi smo se primile na njenu ideju. Jao, šta ona nama radi? Čudo je Riska. Ja vidim da ima i pečurke. Ja sam videla i pečurke. Ja ne bih rekla da je piletina. A mislim. Pečurke ima, šargarepa. Ovo su lovačke šnicle. Nešto na tu temu. To se kod nas zove lovačke šnicle. U toj kombinaciji sa povrćem. Šargarepa, šampinjoni. Carske, lovačke ili hajdučke, ali od kog mesa devojke baš i nisu sigurne. Svinsko, ja mislim da je. Mm-mm. Ovo je pre bela piletina, ono. Meni je pileć. Pilet. Ali ne znam. Crveno je. Mm? Crveno meso, pogled. Da, ali ovo je batak. A možda bude karabatak, od ćurke. Ovo je belo. Možda bude od ćurke, da. Nije ni ćuretina, ni piletina. Ja sam mislila da je piletina čak od belog mesa. Prvi zalogaj kad sam probala, videla sam da nije pileće meso, svinsko, juneće. U slatima crvenog kupusa, belog, ima šargarepe, ima semenke. Da li suncokret ili je susama prženog? Ja mislim da je susam. Ja bih rekla da je suncokret. Ili možda ima i jednog i drugog. Salata prava, ono, vitaminska bomba. Povrće je ukusno. Lep ukus, lep miris, što kažemo mi na selu. Ima šargarepe, ima pečuraka, ima dosta luka. Povrće je bilo dinstano, onako dobro se ukrčkalo, sve se jedno sa drugim sljubilo, jako je bilo ukusno. Marina je i sa glavnim jelom pogodila ukus svojih drugarica, koje su još jednom demonstrirale odličan apetit, iako nisu do kraja uspele da se izbore sa svojim porcijama. Sve je ovo dobro, ali bi trebalo mi da počnemo da ocenjamo. Trebalo bi. Tu su vam olovke, tu su kartice, samo izvolite. Dame su se jedna za drugom prihvatile posla i još jednom beleže svoje utiske, sada za hajdučku snagu. Pošto su i to obavile, stigla je i Biljana sa korpicom. Kartice odoše na sigurno, a Marina u kuhinji već na tanjire slaže za danas poslednji vinogradarski nektar. Evo serviram dezert sa džemom od vinogradarskih praski. Dva parčeta kolača sa domaćim džemom od vinogradarskih breskvi plus isto voće kao dekoracija. Poslastica Gagićima, jedna od omiljenih, je lepo servirana, a sada već i poslužena raspoloženim gošćama. Pogodi smo da su vinogradarske, a da. Ovo ostalo ništa. Mi danas, gospođo, pita smo za vas, gde ste? Pa, ja. Supruga, kad on reče... Izvolite. Da ćete vi večeras ovde da budete sa nama. Odlično. Divno ste spremili. Hvala. Hvala ste došli u naše mesto i da se osjećate prijatno u njemu. Hvala. Doći ćemo još. Ne sumnjamo. A sad, izvolite, služite se. Riska, vidim da si zapisala nešto na toj salveti. Jel možda nam kažeš šta je to? Pa moje ime je ovako sad za autogram. Kad završimo kuhinja moga kraja. Deliću po selu. Kako je ovo smislila na brzak? Ne, ja već računam kad ona počne da deli te autograme, koliko će tek Milija onda imati slobodnog vremena. Ja sam već znala, ako više ne podelimo Đokovića. Risima kao i uvek duhovita, a autogram su poželele i njene saputnice, pa se Mara prva prijavila. Tako da sam je zamolila da ja budem, ako ikako može, prvi nosilac tog njenog autograma, pa da se onda hvalim kako sam ja ipak nekad s njom davno snimala emisiju Kuhinja moga kraja. Devojke su se site ismejale, a kolač jedva da su probale. Probaj ekstra. E, stvarno je lep kolač, sada je malo da se uozbiljim. Pošto su se, kako same rekoše, malo uozbiljile, tako je i poslastica došla na dnevni red. Kora, jaja i oras. Onda mislim da ima neka dva fila, u stvari premaz, džem od bresaka. Dobro. I onda ovaj žuti fil, možda mleko i žumanca i brašno. I to je to. Snežka sa desertom precizna. Snežka bila u pravu, naravno Snežka je obično u pravu. Mislim da ima još nešto u kori. I to mislim da je čokolada. Nije. Fil mislim da je puding od vanile. Možda i ja sam to. Da. I ja mislim. I od gore posuti orasi. U to smo sigurni da su orasi od osko. I to je jedino tačno.
nema čokolade, ani pudinga od vanile. Oraha, kao i badema, ima. Čim ima oraha, kolač je prvoklasan. Ja sam probala malo od kolača, ali sam breskve pojela sve. Dame su se zasladile koliko su mogle, slatko se ismejale Riskinim opaskama i reklo bi se, spremne su za poslednji zadatak. Ajmo mi da ocenimo našu domaćicu za ovaj kolač. Može, naravno. Posle obilnog predjela i glavnog jela, gošćama je desert ipak bio previše. Svakako, koliko god da su pojele, ocene da upišu moraju sve. Lepi, lepi kolač. Ja mislim da su i natapane kore. Sa neki sok. Da li ste primetili? Pa možda od breza. Kore su natopljene. I jesu. Uz priču, devojke su i ovu obavezu privele kraju, a u to je stigla i Biljana sa korpicom. Još jednom je pokupila kartice, pa gošće konačno mogu da zovu i svoju domaćicu. Kako drugačije nego pesmom. Crne kose, raspletene duge, mrsile su ruke tvoje, samo jedan dan. Ljubio si usne moje, bujne, ljubav prođe kao kratak san. Mislim da smo zaista ovako upakovali jednu lepu pesmu i okarakterisali našu domaćicu. Tako biramo pesmu da asocira nešto, da ima neku sličnu sa osobom koje pevamo. Tako je dozvana pesmom posvećenom njoj sa punim rukama poklona stigla i Marina. Spremila sam vam skromne poklone, a poklanjam vam i ove prstiće. E, hvala. Ja ih evo samo gledam. Prstenčići za salvete su im se još po dolasku na ručak dopali. To znači može bilo gde da stoji za ukras. I nije to jedino što im je Marina namenila. Tu su i njeni domaći proizvodi, slatko, sokovi i džemovi. A od turističke organizacije Ražanj, suveniri i svakoj po jedan rokovnik. Što bi rekla Risima, da zapisujem gde ću da putujem. Ko je najjači? Kuhinja moga kraja! Šta reći? Veče zabave, smeha, nama pozorište i nije potrebno. Slažemo se. Raspoložene i vesele, devojke su za kraj došli da pozdrave Marinin suprug Slađan, baš kao i frulaši, braća Mladenović, za ovu priliku pojačani i harmonikom. Damama nije trebalo mnogo, pa su još jednom pokazale da su za pesmu uvek raspoložene. Predvođene Marom, sve su složno pustile glas i u sjajnom raspoloženju završavaju ovu posetu gostoljubivim i šarmantnim gagićima i njihovom selu Mađere. Ta kraj večeri bila je moja omiljena pesma. Muzika je bila predivna. Ti momci su nas danas i dočekali sa njihovom muzikom i sad su nas ispratili sa tom muzikom. Baš tako. Gagići su, kako dolikuje, i dočekali i ispratili dame, koje su ovaj dan ispunile smehom, zabavom i Marininim ukusnim zalogajima. Pa nema sumnje da će im i ova poseta ostati u najlepšoj uspomeni. Ali ja moram da kažem sve, ja mislim da je Slađan pevao ovo. Oženi me nano, devojkom iz Gruže. Oženi me nano, devojkom iz Gruže. Devojke iz Gruže, lepe su ko ruže. Devojke iz Gruže, lepe su ko ruže. Već sledeće nedelje avantura se nastavlja. Gledajte Kuhinju moga kraja. Doviđenja.